voditelj Dejan Pantelić oglasio se na svom Instagram profilu gde je saopštio svojim pratiocima da će u narednom periodu pronaći adekvatno mesto iza kamere. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Voditelj je u martu hitno operisan, a sada se oglasio na mrežama te saopštio da će nakon duge borbe s teškom bolešću karijeru za sada nastaviti iza kamera. Hvala kolegama koji imaju dobre telefone i filtere pa ispadne manje polovan. Izvinjavam se gledaocima na promuklom glasu. Došlo su na naplatu sva ona zračenja, hemioterapije, operacije. Trudit ću se da u narednom periodu pronađem adekvatno mesto iza kamera. Hvala što brinete, napisao je Dejan Pantelić na Instagramu. Inače, voditelj je u martu zbog pucanja slepog creva završio u bolnici gde je bio hitno operisan, a oporavak je srećom prošao u najboljem redu. Dejanu su 2012. godine ustanovili tumor na krajnicima, nakon čega su usledile godine lečenja.